Miladine, sad sam razgovarao, dobar dan. Sad sam razgovarao sa Vladicom u istoj koži kao ti. Kod njega je malo drugačije, dva ispadaju, kod tebe četiri, a šest ekipa visi im nad glavom. Vi imate u subotu, je li tako? Tako je, sutra igramo utakmicu u subotu. Imate prvu u seriji tih, u stvari i ranije je bilo utakmica od kojih sve zavisi. Tako je, od sutrašnje utakmice nam sve zavisi. Još jednom ponavljam, novo finale za nas. Utorak smo jedno dobili, nadam se da ćemo i sutra da odradimo posao kako treba. Ekipa je dobila vetar u leđa, mislim da su glave nameštene, zdravi smo i mislim da od nas zavisi i utakmica. Favoriti smo, po meni trenutno, jer napredak igra loše, mada to ništa ne znači, to su iskusni igrači koji će da dođu isto da igraju fudbal i da se bore. U istoj smo situaciji specifičnoj, ako pobedimo 90-80% ostajemo u ligu, ako one pobede, njihove šanse su veće, mada ima još 3-4 kola da se igra. Naše da damo sve od sebe i da pobedimo. Da li je ekipa kompletna? Mislim da je ekipa napokon kompletna posle. Pa 3-4 kola nismo bili kompletni. Evo, Jana se vraća, trenirala juče, danas trenira, sve ok. Sad, kod nas se to nikad ne zna, opet su to devojke. Ako se osvoje bodovi sutra, daj Bože da se to desi, jesmo mirni do kraja prvenstva? Mirni smo, bežimo iz te gužve, opet drugi ekipi imaju pritisak da pobede. Opet je drugačije kad imaš više bodova nego kad imaš manje i kad si pod moranjem nekim da juriš nekog da ga stineš. Ovako, 17 bodova ako pobedimo sutra i mirni smo. Napredak ostaje na 12, 5 boda manje. Ali ima još tri ekipe? Se traže. Ima tri kola, tako. I mi tri... gostujemo. Još tri ekipe se traže. Kažem, još tri ekipe se traže pored njih. Tako je, još tri ekipe se traže. To pola Mačva koja nije bod uzela u ovom delu prvenstva. Mislim da je najveći favorit da ispadne. Sad su tu Lavice, tu je Rekovac koji dočekuje Kragujevac. Kragujevac je favorit. I tu se nadam da Kragujevac pobedi. Opet zavisimo od drugih rezultata i pratimo šta se dešava na drugoj strani. A mi do kraja imamo da podsjetimo još jednom. Gostovanje Kragujevcu, gostovanje Topoli, u zadnjem kolu dočekujemo Kolubaru. Kolubara je dobra. Nezgodno, težak raspored. Ajde da dobijemo sutra pa ćemo da vidimo dalje. Tako je, ajde da idemo utakmicu po utakmicu. Da vidimo sutra šta i kako. Mislim da treba da dobijemo. Ekipa je dobila na samopouzdanju. Pričali smo dosta, dosta treba i da se priča. Ja kažem, pre svakog treninga, sastanak, imamo jedno 15-20 minuta da znamo šta nam je prioritet. Koga možemo da pobedimo trenutno, koga ne možemo, gde nam je cilj. Gde se igra utakmica? Utakmica se igra na gradskom stadionu od 16 času. Na glavno? Tako je. Jel vama odgovara više to u odnosu na njih? Pa, teren je veliki. Nam, brža smo ekipa od Kruševca. To nam odgovara. Volimo da igramo fudbal i to su sve neke naše prednosti. E sad, kažem, Kruševac je iskusna ekipa, dosta njih su igrale Superligu pre 3-4 godine kad je napredak bio u Superligi. Mislim da smo spremni i da smo favoriti. To treba da pokažemo sutra na terenu. Upravo tako. Miladine, neke sa srećom. Vidimo se sutra da bodrimo. Hvala, hvala puno. Vidimo se. Pozdrav. Srećno.